Šokantno. Miličina majka progovorila o zetu, pa priznala, da li bi podržala ćerku da rodi bebu nakon što su Milica Veselinović i Mensur Ajdarpašić završili intervju sa Darkom Tanasijevićem, voditeljka Dušica Jakovljević, pitala je njenu majku za utiske. Ne znam, šta da kažem, nekad ima, nekad nema te konce, to zavisi od njenog raspoloženja, rekla je Ana. Šta mislite, jel trudna? Pitala je Dušica Jakovljević. Ja mislim da jeste, ne mogu da budem sigurna, odgovorila je ona. Šta biste rekli, dodala je voditeljka. Podržat ćemo, daj Bože da opstanu, vidjet ćemo, odgovorila je Miličina majka. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.